kandidati su konačno znali s kim žele da se ne vide, ali zato možda dodirnu i ispričaju u mrklom mraku. Sezonu sastanaka 1 na 1 otvorili su Goran i Sanja Jovanić. Ispalo je da smo se Sanja i ja međusobno pozvali. Možda je to neki pokazatelj. Imam želju opet da je vidim, da razgovaram s njom, da je dodirnem. Baš prelepo. Koža ti je predivna. Koja ti je stvarno predivna. Sa Goranom nisam mogla da se skoncentrišem na priču zato što je previše malo bio napadan. Ne, kosa predivna. U stvari, da god sam pipno predivna. Ne znam više ni da pipam. Ne znam da li da pipam. Razumeš? Pa, mislim, ne znaš gde da pipaš, nego pitanje da ću ja da ti dozvolim da pipaš. Bro, ja što mi mladi, jasno, znaš. Pa, naravno. Gunan. Stari da te ispipam, ali. Čekaj, vidim. Smiri dođe, Goran. Pa, malo da te probam, baš si slatka. Tako spontano se desilo da, kad mi prelazila prstima preko lica, da sam imao želju da je probam, da uključim malo i čulo ukusa, Legendo. Sve u fullu. Da, pa, mislim... U fullu sam, brat. Da. Znaš kako poljubac najviše kaže... Mislim, koliko ima hemije i tako to. Pa, dobro, mislim, polako. Znaš, polako. Nema potrebe da se žuriš, znaš. Mislim da je to totalno rano za nešto tako. Pa, eto, možda mi se na kraju i on svidi, možda i Stefan, možda i Filip, ne znam, zaista. Kako je devojčica? Super. Bog me, kao da trenira, znaš, full. Delo je, to zategnuto, ovde gori, kosa, duga. Njom, gotovo. Od dve Sanje, koliko ih je u kući, Stefan se odlučio da na prvi sastanak pozove Sanju Jovanić. Sam malo te opipa. Slobodno, opušteno. Već je bila opipa. Evo, vidiš. Ma ne vidim. Slobodno me opipaj. Živa sam, nisam mrtva. Dobro, lepo. Treniraš nešto, se baviš neki sport? Pa, trenutno. Onako. Ne. I iskro ti kaže mi nemam vremena da idem sad nešto u teretanu ili tako nešto. Zauzeti si ili? Pa da. Shoppingom, ne? Da. Pa i to je ono interesantno. Mislim, mene baš ono shopping ispunjava. Ja sam završila školu za dizajn, odsek modni kreator i ono, uglavnom, voljela bi da jednog dana eto postanem modni kreator. Pa zbog toga verovatno i shoppingaš. Pa naravno, eto, vidiš, sve se poklapa, ono. Fizički djelo je privlačno na dodir. Samo je to malo ostavila prostora, možda da za neko drugo upoznavanje. Pipni mi kako ima mišića. Jo, brate, pokidala sam, a? Super si, ovdje bi to bio skupno. Brate, nije. Može, molim ti, nije da? Ne. Ne? Do granice normalno. Okej. Stefan, za razliku od Gorana, je jako normalni. Ne kažem da je nešto nenormalan. Jednostavno, Stefan je... umereni. Sanja i Stefan su mesto u mraku ustupili Filipu i Anđeli. Došlo je vreme da se njih dvoje malo bolje upoznaju. Ja imam jedno iznenađenje za tebe. Stvarno? Pošto ti rođendan. Super. Gde ti ruka? Evo jedan tanjik torte. Srećan rođendan. Srećan rođendan. Stali. Čekaj. Hvala ti. Anđela je jedno veliko... prijatno iznenađenje. Imali smo malih problema da probamo tu tortu, pošto je ono mrkli mrak, znači kao gde je sad, kako gde da upodemo. Nebogu da. A reci koji tri, brate. Jo. A nebogu da pogodim. Ne znam ni da sam ga uhvatila. Evo. Gde su ti usta? Stani. Kako torta? Da probam ja. Odlično. Probaj. Izmazala si me celog u redu. Majke. Ako na kraju ne bude ništa od nas, sigurno će biti zahvalan tome što mi je ulepšala rođendan. Pa ti si, Stani, nisam štiknula? Nisam sad. Dobro, ti si baš niska, brate. Gle, ovo za glavu, brate. Da. Sovdje im stomak. Stomak. Epo,
ovaj super izgledaš, brate. Mislim, ovako. Kako je treba da ispipa, misliš? Da, da, izvini. Sam da stegne mišići. Pa vidi se, a da stegneš aktivno. Da, kao, ona pivska stomačina, kao sačekaj kao da učvrsti. Ne znam da li to njemu lično smeta, što sam niža, ali po onome što smo se ispipali, deluje dečko da je super. Kako bre čoveče veza od dve nedelje najduže? Znaš, neshvatljivo mi je da nisi imala bar vezu od mesec, dva, da nisi imala tako nešto. Pa dobro, možda jedan period nisam ni žala da su puštam u vezu, ali kad sam tada ja žalala, oni nisu htjeli, možda zbog toga. Eksperimenti su se dopozno. Znaš, mi se sviđa kod tebe to što R to tvoje. Znači, svi kažu da sam se radi u Francusku. Pa pazi, imam sestru ovde, imam sestru ovde iz Beograda, ona isto znaš da ne zna R da izgleda. Da, da. I to znači, to je meni totalno seksi kod devojaka. Filip, mogu reći da mi se dopada. Nadam se da ćemo nastaviti druženje. Ja, vidi se da je iskrena i da je baš ono kao prava duša devojke, znaš. Tako da ću sigurno razmisliti o njoj. S obzirom da na sastanku 3 na 3 nisu uspeli da dođu do reči od Gorana, Filip i Sanja Gavrić konačno su se našli u mraku i tišini tamne sobe. Ne, rekla si koga sećam, voliš malo punije ili... To je tako izvučeno iz konteksta. Čovjek je to malo kako me recenja. Pa da, to. A ti ovako kako voliš devojke i to? Pa volim devojke koje, na primjer, nemaju problem od toga da priđu nekom dečku koji im se sviđa. Zna, priđi slobodno, ne, pitaj nešto, baci ne, neku žvaku, nešto. Tako. Ja ipak se držim onoga, pravi muškarac i prijeći devojci, znači ne volim piške koje ne smo da prijeći. Nisam takva da prilazim, ali ono, volim da flertujem. To je mislim, sklona ono varanje. Da, veza da bude, ne, to varanje, ne. Ja volim stvarno da izlazim, ja ne volim da me neko ograničava, ne volim ni ograničiti ljudi. Ne voliš da te neko kontroliš? Ne volim to nikako, to čim osetim tu ljubomoru ja, znači, otiš iz. Evo je namazan. Nisi namjena u oku. Mogu da kažem da je bilo baš interesantno sa njom i da mi se sve više dopada. Super. Dobro, pa, nisam baš neki manekenski. Nemaš stomak. Pa nemam, ja sam ono fit, već se zna. Šalim se. Malo mi je mršav, koliko sam onako skontala. Više mi sviđa ovako njegova priča, to sve. Dugo još mi poklon za rođenje. Da, nisam, ja to nisam. Čak ni poljeba si se odrugala. Evo poljeba si se odrugala. Znači, ona mi je za sad ona, favorit broj jedan, vidjet. Pitao me da li ćemo se videti opet, ja sam rekao da, ali nisam bar sigurna u tom. Stvarno me ona devojka oduševila baš i ona, totalni hit urad. Znači, Sanjica opasta? Znači, skoro. Dobro, idem sad da pogledam. Pazi se. Vidjet ćemo kasnije. Pazi što radiš. Važno. Ajde, srećno. Srećno je. Iako je Filip zvao Sanju Gavrić na dejt, ona ipak ima svog favorita i odlučila se da sastanak jedan na jedan provede sa Stefanom. Čekaj, mogu te opet ovo kroz? Može, imam onak malo jače noge. Druga Sanja i ja smo se malo dodirnuli. Sanja Gavrić mi je nekako bila lepša pod ruku, eto da se tako slobodno izrazim. Ti si ovako dobro građen. Sviđa ti se? Šta ti bitnije, građe ili neke osobine? Osobine su mi bitne, da, i karakter. Recimo? I volim kad je ono muškarac. Kako ti kažem, kao pravi muškarac se ponašam. Da lupiš akumost to? Ne. Čekaj, ti si rekao da voliš da pije rakiju? Da. Pa volim da muškarac pije. Ne puno, ne volim alkoholičare. Volim da izađem, da se provodim i volim da je takav muškarac. Ne volim ono što sede kući, zatvaraju se, gledaju filmove i ne znaju ono šta je provod. A reci mi, jesi romantično? Nisam imala. Lepo je to, ali s nekim kog ja volim, ali u većini nisam ja baš bila zaljubljena u te koji su. Znači ti tako je ostavljaš, slamaš srce? Ne, ja slamam srce, ali šta da radim, osta meni slamen. I meni se slamen, meni se sve vraća, sam ja rada, se meni vraća. A reci mi se ovako malo stidljivija ili opuštenija ili... Pa znaš, ako u početku ja sam, dok se ne prilagodim, posle sam opušten skoro. Ti? Pa ne, opet ja, opet sam slobodnije. Ne? Ne, nisam mislila to. Što se tiče toga si slobodni, nego ovako kroz razgovor nisam nešto pričao. Ne, još bolje što znači. Dobro, pa lepo, ja sam zadovoljen.
trenutnim susretu. Ja sam isto. Eto, da možda me vidiš, ono, pocrvenio sam. Ja isto. Iako sam i prvi put sam pocrvenio, sad je možda još jače. Svidjelo mi se to zato što danas redko koji dečko crveni. Znači da je to bilo iskreno. Mislim da bi volio da ponovo vidim Stefana. Mnogo mi se sviđa Stefan, ne znam, onako zapom je za oko, šta ja znam. Sad mi toliko i nema prodor na glas. Pričaj. Kakav je bio drugi sastanak? Bio je bolje od prvog, moram priznati. Bolje, ja? Promenio sam totalno mišljenja i sad nije mi lako više. Momcima i devojkama možda još uvijek nije najjasnije kojim se dovoljno svide u mraku. Zato im uskoro stiže mala pomoć našeg stručnjaka. Kako su prošli prvi sastanci? Za sada ok, dobri utisci. Vrlo često se dogodi, a vjerojatno se i vama dogodilo, da vas nekakav prvi utisak prevari. Ukoliko mislite da niste odabrali pravu osobu, i to ćemo pokušati spraviti na sljedeći način. Promatrali smo vaše ponašanje i spojili smo parove za koje mislimo da bi bili najkompatibilniji. Eto, to će biti vaš sljedeći sastanak jedan na jedan. Vidimo se poslije njega. Ćao, djevojke, sretno. Šta misliš ti, koji će tebi da ispada? Ne, sam volio da idem u treću, da se dopipam u treću, pa da zaključim. Pa da. Rekla, jesam rekao da je tepa. Bravo. Ima ljubav do cvete. A ne, ajoj. Ali čekaj, možda ne bude neki procenat, čekaj, možda bude neki... Sad ćeš da vidiš, stotka se vidi. 74. Opa, mačku. I na kraju ja sa Filipom. Ne, ovo će biti 100. Misliš, ovdje nema procenat. Pršti, brat. A ne, meni je ono totalno iznenađenje, brat. Ja sam mislio da će me spoje s Anđelom. Ne, mislim ništa da bi Anđela najmanje odgovarala, ali nekako kopka me opet nešto, razumiješ što kod nje. Evo baš će biti napeto, biti u sobi sa Goranom.